I danas je došao konačno dan kada je toplo vreme i kada ćemo moći da testiramo ovaj R6 koji smo kupili pre, koliko ima? Koliko ima? Mesec dana, Pre ovo. mesec dana, eto, koliko smo kupili, taj R6, moći ćemo da ga probamo. Konačno lepo vreme i lepi dani, vozili smo se ceo dan, a eto, došao je sad red na mene, došao da ga vozim malo, da ga probam. Tako da ćemo danas da ga vozimo, da ga probamo, konačno možemo lepo nešto da vidimo. U ovom klipu ćemo raditi prvu vožnju, a to nije test, ono, first ride review, ali da kažemo prvu vožnju, neke prve osjećaje ćemo preneti, odnosno ja ću vam preneti kako je voziti ovaj R6. Tako da, hajde da pređemo na vožnju. Vozim sa R6-icom, Nina je sa mnom na prvoj vožnji i drugim motorom. Prvi osnovni utisak da je užasno neudobna. Za suvozača je katastrofa. Jako je neudobno, to je neki prvi moj utisak. Upravljivost je jako čudno, nekako su hjebre dosta izbačene ka napred. I dosta je tvrda, što se može osjetiti, ali zato predobro koči. Znači, Honda ne može da priđe kočenju u ovom motoru. A danas dan bomba, bre. Dan je top. Mnogo je bilo dobro danas. Sad je okej, ali danas... Gde je ovaj, bre? Nema ga ni na Gde je ovaj? Ne znaš ko je smislio? Pa sedište, znaš kako je glupavo sedište, brate, za suvozača, ovako malo. A? Sedište za suvozača, ovako malo. Katastrofa. Znaš koliko je tvrd motor? Šta kažeš? Znaš šta je dobra stvar? Mnogo dobro koči. Da, mnogo dobro koči. U suštini motor jako dobro koči, to je za sada neki moj utisak, kočenje je brutalno, udobnost je nula, udobnost za suvozača minus 10, jel da? Ma minus 50. Minus 50, premalo sedište zaista, na gasu je nekako dobar je, ali treba se malo navići sada. Prelazak preko rupa je zaista udoban. Više je lagan nekako. Da. Mnogo je lagan, brate. Kao da je 125-ica. Dobro vozi, a? Pa onako, on! A? On! Ne, motor bro. Za njega znam. Realno.
stvar koja mi se najviše sviđa sad na ovom motoru je kako ovaj koči. Primanje gasa je ok, skroz, treba se malo navići, ali mnogo dobro koči. A umre s pozadiju. Baš koči dobro, brate. Ali greje ubija. Greje ovde, brate, mislim da mi se... Ali ona plastika što mu je tu, pa kao fali nešto, što buku uradio nešto? Nije mi jasno. Ovo ovde. Da, ona rupa. Znam. Kako ide, baš mi se vidi kako ide. Osim što je neudoban, što se ne čuje uopšte, ali lepo se čuje kada se pogleda. Jeba čekaš Hondu, a? Mnogo dobro koči, mnogo. Znaš šta, on je povozan, on je dobar za jednu osobu. Pa mi da smo išli ovim danas, ti bi umrla. Bukvalno danas da smo se vozili cijel dan, bilo bi katastrofa, da. Znaš šta mi se još sviđa kod njega? Farovi su dobri, brate, kad blicaš nekom ubiješ ga. Isto kod njemu, da. Gle, pa gle. To je to isto. Baš blješki, brate. Jedva čekam ja ovo da probam sa punim gasom. Jedva čekam da ga probam sa punim gasom. Ima traction control sistem u 6 modova, tako da smo mi u prvom modu. Najmanja pomoć i ima 3 moda vožnje, A, standard i B. Mi smo u tom A full modu, tako da ćemo vidjeti sve to sad. Ali opet to se ne računa kada se ide do 6-7000 obrtaja. Koliko mu je kao ta procena za razradu, koliko mu je preporučena brzina, da kažem. Koji obrtaja, koji se vozi. Mislim da je Nini toliko nezgodno da se vozi da to nije humano. Znači, ja kažem, jako je mekan, zato što je verovatno nov motor, pa zato, ali generalno jako je mekan. I ovi farovi koji su brutalni. Gledaj ti ovo, gledaj sad ovo. Gledaj ovo, osvetim čoveku. Mislim da sam čoveku, a? Mislim da sam u mozak osvetlio. Stali smo malo da predahnemo, zato što je ujedno se ispraznila baterica na kameri, drugo, da Nina odmori zato što je, ja mislim sve da te boli. Te boli sve? Noga i sve. I noga i sve. Iskreno i ja mislim da ovaj motor za drugu osobu pored vas... Na brzinu. Nikako. Bukvalno nikako. I jako se gre. Koliko smo se vozili mi sad? Šta kažeš? Koliko smo se vozili sad? Šta smo se vozili, nismo prešli... Pa ne, minuta koliko. 10 minuta. Za 10 minuta meni je sve život hvala. Izvini, 14 minuta smo se vozili. Koliko? 14. Eto, 14. Onda vožnja može jedno 7 minuta maks. Mislim da danas da smo išli ovim motorom na krivine, mislim da bi bilo katastrofa i tebi i meni. Ne može ni drugačko. Ali pađi, možda bi bilo drugačije kad bi se odadilo sedište ovdje. Primjer mene otkida. Mogu znaš kako je tebi sa ovim sedištem? Sedište ukras. Hajmo da krenemo. Sviđa mi se samo, da kažem,
Gde je skoro možda mi se sviđa, osim... Mislim, ovo je moja prva konkretna vožnja sa R6-icom. Sviđa mi se sve, skoro. Osim toga što se mnogo greje. Mnogo se greje, neudoban je, to je katastrofa. I to je bilo to u suštini, sve ovo je top. Vidi ovoga. Kako ide šetnja? Pa šetnja ide dobro. Znaš onaj cigan kaže, pa dobro. Ha? Pa dobro, he. Sjetim sad je od televizora. Bukvalno. Pa da. Tako da mislim da je ovaj motor zaista odličan. A? U suštini ako izuzmeš... Ima gi sve. A? Ima gi sve. Dobar, ako izuzmeš to da je neudoban katastrofa... A samo toliko, znači. Što je jedna od najvažnijih karakteristika motora da mora da bude udoban. Mislim, pogotovo kad se vozimo nas dvoje. Mislim, sve još u zemu... Za sad, za neki moj prvi utisak, iako je ovo... Dok ne sredi udobnost, ništa. Zabe se od sada. Da, dok se udobnost ne promeni, bukvalno katastrofa. I greje, ubija. Ja mislim da, da su meni naredne generacije osigurane za zimu, bit će im toplo. Alo! Ja, još 577 km do razrade motora, do prvog servisa, posle toga će moći da se vozi rddddd pun gaz. E onda ćemo da testiramo i tada ćemo raditi first ride. Da, bit će i Nina sa mnom tada, ako bude tela. Moram na foru da je vodim da testiram. Inače neće pisati sigurno. Evo, znaš šta, lepo se čuje s obzirom da ima ovaj fabrički izduve, znaš? U priču se lepo čuje. Dakle, ovo je skupina, ekskurzija. To je skupina, došli smo da vidimo Yamahu R6. Ekskurzija. Ali kad neko kaže ekskurzija. Ekskurzija, i se čujem da ljudi koji su završili fakultet kažu odelenje. Ljudi koji su završili fakultet kažu odelenje. Odelenje. Meni se prevrne želudac na to, odelenje. A školovao se, kako se nije školovao? Nije tu problem srpskog jezika što ne postoji samo, ja mislim da je tu problem, Nina, i zato što on nije čitao ništa. Čekaj me, pa ti pročitaš knjigu, u knjizi piše odeljenje, je li tako? Da, normalno, ne, kao što... Mislim da oni kao je ne znam, meni je to... Dobro, da, bitno je da se stave svi jezici osim srpskog. A kad se stavi srpski... Eno mi ga motor tamo, nije se ni pomerio. A možda je i vozio. E, mislim da bi to bilo za to za ovaj vlog. Ili se istraumirao mog motora. Tako da, ako vam se svidio klip i ova Yamaha, lajkujte, šerujte, subscribeujte se na moj kanal, obavezno bacite komentar kako se vama čini R6, šta vi mislite o tome. Tako da vidimo se u nekom od sljedećih vlogova. My whole life I'm forever grinding. Waiting for my time to shine just like a diamond. When life is rough and I ain't with that funny stuff, I use it all as motivation, but it's hard to have the patience. Watching time fly by might be the hardest thing I have to do in life. Frustrated that I ain't where I want to be.